Gospodine Mitroviću, da li ja grešim, da li je moj utisak pogrešan? Tek, ja mislim da olako gubite utakmice i da razlika u kvalitetu nije ta 3:0 za Internacionalac, ali očigledno da se uvukla neka nesigurnost i neki problem kod vaših igrača. Da li je to završnica, da li je to više energije? Niste zaslužili danas da bude 3:0. To je moje mišljenje. Ja se slažem sa vama što se tiče toga. Međutim, nažalost, ova je stvarnost na terenu i to se piše. I to se, nažalost, piše. Mi sve više tonemo i što se tiče te neke lične sigurnosti, sve smo manje sigurni u sebe, u svoje mogućnosti. Ja slažem da imamo približno kvalitete koje može da, ali realizacija nam je katastrofalna. U Beogradu smo isto ovako promašili ovo, izgubili smo sa 3:0. Evo sada ponovo, znači zicere koje smo imali nismo iskoristili i normalno da stigne kazna kao takva. Nažalost, u ovom delu igrači koje smo doveli, odnosno koji su došli ovde, nisu onog kvaliteta koji treba nama. Limitirani smo po tom pitanju i šteta. Trošimo ime, jedno veliko ime, i ako za ičem žalimo, onda je zbog toga. Jer utakmice se igraju, dobijaju, ali ovako se odnositi prema belom dresu, ovako se odnositi prema klubu sa velikom svetlom tradicijom, nije dobro, nedopustivo je. I kažem, šteta što sve ovaj trud koji smo uložili u rad i ovo ne može da da rezultata, kažem, zato što očigledno kuburimo sa tim kvalitetom više koji je neophodan za ovo kvalitetno takmičenje. Međutim, gospodine Mitroviću, da budemo iskreni, da ne pucamo samo na tu decu koja su došla. Ne kažem ja što se... I ovi naši igraju slabo. Igraju veoma slabo, to je jedno. I drugo, vi ste trener podmlatka. Kod vas dolaze igrači sa kojima se radi. Odnosno, kod vas dolaze igrači godinama, je odnos prema mlađim selekcijama takav i sada vi plaćate račun za takve odnose u Radničkom. 7, 8, 9 igrača prinudno dovesti je vaša muka bila. Vi niste imali tim. Pa tako je, mali broj dece. Ja sam bio sa vama, pratio sam sve sam vidio. Mali broj dece i, eto, znači taj neki, da kažem, nedovoljan rad, ili vidim da ova deca kao da nemaju volje, kao da nemaju želje da igraju na ovome. Evo, vidjeli ste ovde, znači svaki od naših igrača četvorica kao osice na njega, i nama to nedostaje. Mi nemamo tu sportsku naviku koja se stiče od najnižih ovih najmlađih kategorija, i mi sada kad dođemo ovde, nama je sve čudno, nama je sve smeta, i evo, znači došli smo do toga da gubimo utakmicu s utakmicom. I to što ste rekli na početku, znači da samopouzdanje sve manje, i ja se pribojavam da smo ušli sada u jedan, da nas je zahvati jedna matica iz koje ćemo teško da se izvučemo, jer to je to što imamo tu. Znači, nemamo više mogućnosti da biramo i da menjamo neku koncepciju, jer imam tih 15-16 igrača koje mogu da rotiram, da pokušavam, i to je to. Međutim, nije to problem Bratislava Mitrovića, ovo je problem ranijih predsednika, ovo je sada problem i ovog rukovodstva. Mora da se sedne, da se analizira, da se vidi šta se ima u mlađim selekcijama, da se vidi šta dolazi, da se vidi kakav je rad, da sada ne filozofiramo, ali i ne želim da budem vaš advokat. Međutim, vi ste dobili ono što je stiglo kod vas iz mlađih selekcija. Pa ne, ja samo mogu da kažem da sam uložio maksimum svojih napora i znanja da spremim ekipu, da evo vodim na utakmicima, ali nažalost nisam na terenu i ne mogu da na terenu ja da zaustavljam i da ispravljam to što smo propustili, što smo pogrešili, a očigledno je, znači, ono pravilo, znači, Bog ti da priliku, kad je ti ne oskristiš, on je okrene ovim drugima. Tako je bilo i danas. Evo, imali smo, vidjeli sami na 0-0, imali smo divne prilike. Lako smo primali golove, a teško dajemo. Da, i eto. Glavu gore, ima još utakmice, možda će se nešto okrenuti. Samo naprijed. Daće Bog.